gospodo, bilo je ovo sve za večeras. Pre nego što vam otkrijem ono što vas najviše zanima, ko je na šolji, molim vas da pogledate ovo. Evo ti. Šta je to, čoveče? Šta je ovo? Šta je to? To je moj poklon. Tvoj poklon, čoveče. Pati mi! Oto je. Ove godine, Deda Mraze, za ovog mališu moraš da doneseš najposebniji poklon. U ovom momentu procenjen na 300.000 evra. U pitanju je život. Neuroblastom na grudnom košu, 4. stadijum, 70% zahvaćena koštana srži i tumor koji se proširio na kičmeni stub. 3,5 godine, prosečna srpska porodica i opet situacija koja nam se toliko puta do sada dešavala. Srbijo, i ovaj put moraš da pomogneš. Druga i pozdravim kao pojasno, bit ću Batman ovaj god. Smikam. Ćao, Lugaj. Kad poraste, bit će Batman i zove se Nikola Pavlović. Iz Aranđelovca je, ima 3 godine i neuroblastom. Do nove godine neophodno je sakupiti pare za lečenje u Đenovi. 280.000 evra. Oko 200.000 evra već je skupljeno. Mora još. Ovde vam sve piše. Ako ne stignete da pročitate, nađite na netu. Upišite broj 559 i pošaljite SMS na 3030. Dakle, 559 šaljete na 3030. To je 200 dinara. A imate tu i brojeve dinarskog i deviznog računa, pa izvolite. Na šolji je inače Mars. Ljudi, ako smo mogli na Mars da stignemo, a možemo i ovo za malog Batmana, ajde da se to skupi. Pošalji to što sam ti rekao i nemoj da me nerviraš više. Budite dobro. Gotovo.